Studentkinja Katarina Pavlović žalila se što je na ispitu umesto profesora Olivera Antića ispitivao docent Nenad Tešić, za koga tvrdi da nije ovlašćen. Nakon prigovora ispitivao je sam Antić, koji je, kako tvrdi, namerno oborio, posle čega je polagala pred komisijom. Očekujem da nadležni organi reaguju, da se ne dešavaju ovake stvari. Jer ipak ovo što je profesor Antić uradio, to možda predstavlja i krivično delo falsifikovanja javne isprave. Zato što jedno drugo lice koje je neovlašćeno ispita umesto njega, a on uveče ili posle nekoliko dana dođe i potpiše tu ocenu. To svi na fakultetu znaju. Na Pravnom fakultetu, međutim, tvrde da Katarinine optužbe ne stoje. Navode da je docent Tešić ovlašćen da vodi ispit. Mi smo napravili izuzetak i omogućili joj da polaže pred komisijom i to ponovo po njenoj želji u roku od nedelju dana kasnije, kako bi ipak imala još malo više vremena da se pripremi. Drugim rečima, fakultet je postupao maksimalno benevolentno, izlazio u susret svim njenim zahtevima, utoliko pre što ovo nije prvi slučaj. Katarina Pavlović se već žalila pre toga na polaganje kod drugih profesora. Dekan Sima Avramović odbacuje optužbe da Oliver Antić ima povlašćen položaj, jer mu je obezbedio izbor u Komisiju za pomilovanje pri predsjedništvu Srbije. Profesor Antić nema nikakvu povlašćenu ulogu kad su u pitanju obaveze i kao što smo sada raščistili, on svoje obave izvršava, dolazi na fakultet, drži predavanja, drži ispite. Ponekada ga zameni docent Tešić. A ovo pitanje koje postavljate je pitanje koje prosto zahteva i dodatni odgovor lične prirode. Predsednik države, Toma Nikolić, poznaje mene i od ranije. Mislim da sam dovoljno rekao. Avramović tvrdi da Antić nema nikakve veze ni sa njegovim imenovanjem u nadzorni odbor Pošta Srbije, gde je član bez ikakve novčane nadoknade.